A za nekoliko dana su najavili vojnu paradu, ali to će biti u stvari repriza. Mi smo neku vrstu vojne parade videli 28. Tu su bili dvotočkaši na četiri točka, na kopitama, na gusenicama. Dakle, to je zaista ogromna sila koja je štitila učesnike parade ponosa. Kako ti to objašnjavaš i da li je ta sila koja je izašla na ulici, koja je intimidirala zaista ogroman broj ljudi između ostalog, opravdana bila? I kako je to poruka? Ceo taj cirkus od 28. septembra je bio pre svega jedan psihološki cirkus. Oni izvode oklopna vozila koja su, kao što smo naučili 9. marta 1991. apsolutno beskorisna u takvim situacijama. Ali psihološki deluje, ajde, dobro, u redu. Znači, to je bila jedna demonstracija da kao kad mi kažemo, onda može, a ako mi dovoljno lepo kažemo, a pritom smo onima drugima objasnili nemoj da izlazite. Otvara se, dakle, mogućnost da se u 15 sati u nedelju pojavi Aleksandar Vučić i kaže, a, jeste videli, ja? Šta je bilo? Cela stvar je prošla odlično, dakle, prošla je odlično zato da bi Aca Vučić mogao se pojavi i kaže, eto, vidite, kad država hoće i tako dalje i tako dalje, i to se zove politička volja. Politička volja je njihova volja. I ranije je bila politička volja, nije bila takva. Bila je drugačija. E, sad smo tu kao stvar završili, pritom mislim da je razvijeno suviše mnogo ljudi. Ja se sećam iz mojih milicionarskih dana davnih godina, da kad je predsednik Tito izlazio u Beograd, mi nismo dizali više od 6.000 ljudi otprilike, govorimo o onima na krovovima i o onima koji su u ABH gumenim odelima silazili u kanalizaciju. Nije trebalo više, stvarno. Mislim, bi 2.000-3.000 ljudi ta stvar bila obavljena, tim pre što je politička priprema unapred već bila završena i gotova. Pošto je ranije bilo reči o hordama, više nismo znali ko sa sve preti učesnicima Parade ponosa, i sad, kako se objašnjava da ono što je sasvim izvesno, da animozitet prema pripadnicima LGBT populacije koja nije manja, a da smo sada imali mnogo manji broj ljudi, uglavnom okupljenih oko Dveri i Srpske pravoslavne crkve koji je izašao na ulicu. Kako to odjednom da se tako dramatično smanjio broj kao huligana? Pa mi ne znamo koliko ljudi. U nedelju u 3 popodne Aca Vučić je izvoleo izjaviti da ogromna većina građana Srbije to ne odobrava, je li ih pitao, pa zna. Desetine hiljada Beograđana su eto bili toliko ljubazni da ostanu kod kuće, a da ne izađu napolje i da polupaju Beograd, i on im je jako zahvalan što su ostali kod kuće, nisu izašli da prave prekršaje javnog reda i mira većih razmera. On je uveren takođe da žandarmerija je radila tog dana svoj posao za koje je plaćena, protivno vlastitim uverenjima. Mislim, pa je li ih pitao žandare da šta misle o tome? Ne, nije. On je hteo, jednostavno, Aca Vučić je tog dana u nedelju u tri popodne uspeo da stisne i da prdne. Mi smo se žrtvovali, Beograđani su se žrtvovali, žandari se žrtvuju, policajci se žrtvuju. Eto, samo da mi pokažemo kako smo fini i evropejci i već trava, potežući pritom argumentaciju koja se ne dade dokazati. I naravno, neizostavno pitanje jeste batinanje premijerovog brata, a sad smo danas dobili informaciju da je dobio batine i brat gradonačelnika Beograda, Siniše Malog. Onda dolazi ministar policije koji kaže da će oni biti suspendovani, da će biti kažnjeni kao što treba. E sad, ono što sam htjela da pitam kao detalj koji meni se čini nije nevažan, čije je to obezbeđenje? Je li to brata ili bate? Mislim, da li je to premijerov, ako je njegovo obezbeđenje, da li on može tako da šalje raznim članima svoje porodice? Ako sam ja dobro razumeo premijera, njegov brat je štićeno lice po porodičnoj liniji kao brat, kao što je njegov sin Danilo štićeno lice. U okviru porodice, ja to, ok, u redu, to je stvar procene Uprave za obezbeđenje ličnosti i objekata koja se time bavi. Ono što meni nije jasno, to je zašto ta dva čoveka iz obezbeđenja su uopšte sebi dopustili da dođu u sukob sa ovlašćenim službenim uniformisanim licima iz žandarmerije, jer njihov je posao da štićeno lice upravo
čuvaju i sklanjaju od takve vrste sukoba. To smo imali u slučaju Danila Vučića na onom splavu. Kad je došao tuča na splavu između neka ona dva magarca, obezbeđenje mladog Vučića izvelo i odvelo kući istog trenutka. Radnici obezbeđenja, pogotovo visoko profesionalni, iz elitne jedinice vojne policije, ne mogu sebi da dopuste da uopšte uđu u sukob sa kolegama iz bilo koje druge službe bezbednosti. Njihov posao je bio da uvate Andreja Vučića pod ruku i da ga odvedu drugim putem. E sad, tu se pojavlja ono pitanje koje će, ja se nadam, biti razrešeno, mada nešto nisam pretjerano uveren, da jesmo li mi tu pokazivali legitimacije, jesmo rekli šta, jer da smo pokazali i rekli, izvite, mi smo, kako da vam kažem, ono, obezbeđenje i to, pa su žandari rekli, sve i da jeste ne možete, onda jedini odgovor je okrenemo se i odemo. A ja sad, da dolazi do onoga što je premijer Vučić nazvao u nedelju u 3 popodne koškanjem. Užasno je gledati scene nasilja na beogradskim ulicama, ali je isto tako, na osnovu toga što si rekao, vrlo problematična činjenica da obezbeđenje premijera Srbije ne može sebi da dozvoli da ne zna da radi svoj posao. Ako čuje Aleksandra Vučića kao i brata, onda smo u nevolji velikoj. To je problem profesionalnog ponašanja u datoj situaciji. Oni sebi jednostavno po svim pravilima njihove službe ne smeju sebi da dopuste, da ulaze u sukob sa kolegama iz bilo koje druge službe. To se ili obavi na licu mesta, ono, pa da vidimo šta će biti, a u slučaju da ne naiđu na razumevanje, okreneš se i odeš. A ne ulaziš u ono što bi premijer Vučić nazvao koškanja. Pa to se videlo iz toga što je Vučić rekao da eto, kao oni neće da podnose privatne tužbe. Šta ima oni da podnose privatne tužbe? To je ljudi stvar gonjenja po službenoj dužnosti. Ti privatne tužbe podnose ili nemoj da podnoseš kad se cela stvar završi disciplinsko i ako bude krivično. Ali samo okolnost je Vučić ponudio da oni neće, ba eto, da, privatno da ih gone. Izvinili su se. Izvinili su se kao jebi ga, eto, dešava se. Jel? Sama ta okolnost da je Vučić osetio potrebu da to kaže, da oni neće privatno da gone, već baca izvesnu senku na celu priču. Za mene je taj događaj sam po sebi, tako da kažem, ne znači nešto prema čemu bih zauzimala nekakav unapred određeni stav. On je mene podsjetio jako mnogo na 97. godinu, na izlazak Saja, ko se toga seća, na Terazije, na upotrebu bejzbol palica. Mislim, taj udarac koji je Andrej Vučić primio, koji sam ja videla, je bio onako jedan surov i krvožedan i, ja mislim, nepotreban. Mislim, međutim, da je dobro što je to snimljeno i što je taj snimak prikazan javnosti, pokazuje način na koji se trenira naša žandarmerija. Dakle, tuci nemilosrdno, tuci krvožedno. I jednostavno, čini mi se da je važan taj snimak. On je digao prašinu zato što to nije bilo ko, nego premijerov brata. Sad vidimo da je jedan od učesnika u celom tom događaju bio i brat gradonačelnika. I mislim da ako se sada postavi pitanje da li je došlo do neke nesrazmerne upotrebe sile, da li je obezbeđenje tih lica postupilo onako kako treba u smislu onoga što je Miša govorio, da imamo pravo i obavezu da javno postavimo takvo isto pitanje za bilo koga drugog. Postoje istraživanja o zloupotrebi sile nad pritvorenim licima. Ta istraživanja do sada niko nije uzimao za ozbiljno. Ti znaci upotrebe prekomerne sile, a kad je o pritvoru reč, svaka sila je prekomerna, lice je već lišeno slobode, će možda posle ovoga dobiti u nekom javnom diskursu, javnoj debati pravo građanstva i zapravo počećemo, čini mi se, malo više o tome da razgovaramo. A kad je reč o tom događaju, ja inače taj događaj izdvajam iz konteksta same Parade ponosa, to je jedan incident i mislim da on ne treba da privuče našu pažnju više nego ono što mu je dalo povod. Da li je Parada uspela po vašem mišljenju i u kom smislu? A gledajući sa strane, ja nisam učestvovala u Paradi ponosa, to je meni izgledalo kao sloboda u rezervatu. Dakle, to je bila jedna lepa i vedra sloboda koja se dešavala na ograničenom prostoru kao i 2010.
vremenu. Da li postoji sloboda u rezervatu, to je samo retoričko pitanje. Naravno, to nije nikakva sloboda. No, ja ne mislim da je Pride bio nepotreban. Meni se čini da je to pre svega važno zbog ljudi koji u njemu učestvuju i zbog organizatora koji demonstriraju pravo manjine da se okupi i da izrazi nekakav svoj stav. I čini mi se sa stanovišta većine da je svaka parada jedan mali korak napred, možda ne ka razumevanju prava manjine, nego ka navikavanju na neko drugačije ponašanje te manjine. I mislim da u tom pogledu i u tim ograničenim dometima se može reći da je dobro što je ona održana. Ali kada gledate malo širu scenu, ona je zaista održana u vanrednom stanju. Izgleda su kod nas prava manjina i vršenje prava manjina, ne samo LGBT, nego recimo uzmite i Rome, jeli, da su ta prava manjina vezana, i vezana za vanredne situacije. Vršenje, demonstriranje tih prava u ograničenom prostoru, u ograničeno vreme, moguće je samo, nažalost, u prisustvu vlasti. Dakle, od koga ta sila treba da štiti učesnike parade? Ne od većine. Većina ljudi je, da se razumemo prema tome, indiferentna. Ne smeta mi, neću da ih diram. Zna se ko ih dira. Ti ljudi koji su ometali dotadašnje parade i upućivali, dosadašnje parade i upućivali pretnje učesnicima ovogodišnje parade, su ljudi koji su vezani za određene organizacije. I tu bih ja dopunila ono što je Miša već rekao nekolikim observacijama koje mi se čine vrlo važnim. Recimo, najagresivniji u dosadašnjim ometanjima ili najavama ometanja fizičkom stilom Parade ponosa je bila organizacija 1389 i bili su naši. Znate, ja sam čitala saopštenje 1389 i bila sam veoma začuđena njegovom sadržinom i tonom. A nešto od te sadržine i tona je ponovio i premijer Vučić. Radi se o poštovanju pravnog poretka, mi imamo ustav, ustav štiti ljudska prava i mi ne možemo drugačije da se ponašamo. Odjednom ja počinjem da vidim tu organizaciju 1389 kao jednu nevladinu organizaciju koja se stara o ljudskim pravima. Takođe, Dveri su promenile, ako ništa drugo, ono bar donekle svoju retoriku, sada odjednom i ne smeta postojanje LGBT zajednice, smeta im demonstriranje te zajednice sa obrazloženjem da će to ugroziti ili na neki način zaraziti tradicionalne porodične vrednosti u Srbiji. A mislim da su se te tradicionalne porodične vrednosti u Srbiji, kao što je dobro to u zapaženom članku u objavljenom sajtu Peščanika, najbolje ispoljile preko naše narodne poezije i preko nekih naših narodnih poslovica. Ja ću samo jednu reći vrlo dramatičnu: ko ti iskopa oko, brat, zato je tako duboko. Jesu to te porodične vrednosti tradicionalne koje su opevane i pretvorene u narodne poslovice koje treba čuvati? Nikako da saznamo šta su to tradicionalne porodične vrednosti u Srbiji. Da li je to slava, deca, crkveni brak? Pa ajde recite nam, ako su to tradicionalne vrednosti, kakve to opet ima veze sa LGBT ljudima? Meni se čini zapravo da se neki od tih ranije veoma militantnih organizacija nalaze pod kontrolom sada vladajuće političke stranke i da su one svoju moć demonstrirale onda kada je ta stranka bila u opoziciji. Ono što je bilo očigledno i u samoj konferenciji za štampu kod Aleksandra Vučića, moramo njegovo ime često pominjemo zato što je i sam zapravo neizbežan, sam je preuzeo ulogu da priča u istom danu i o Paradi ponosa i o uzgoju svinja i o teki i tako dalje. Znači, ali on je sve vreme se zapravo zahvaljivao građanima što nisu polomili Beograd i zahvaljivao se huliganima i objašnjavao je ovo batinanje sopstvenog brata nervozom zato što policija radi ono u što ne veruje.
E sad, ta šizofrena stvar u kojoj u istoj rečenici kaže da se poštuje ustav koji štiti i dozvoljava da se održi parada, a u istoj rečenici se zapravo jasno stavlja do znanja kakav je i njegov stav i policije, i žandarmerije, i vojske, i avijacije, i mornarice. I mene ne čudi to što se on zahvaljivao huliganima, jer očigledno spada u onu vrstu političara, možda i ljudi koji smatraju da je normalno u ovoj državi izazivati i nered, a da je zapravo jedno čudno stanje i čak izuzetak ako neko ne istrči divljački na ulicu da se buni protiv nečega što mu se ne sviđa. I da mu treba zahvaliti. A ne treba zaboraviti da je i on sam izazivao nered povodom jednog od napada na B-92 kada se B-92 zgrada nalazila u jednoj pravoj vrsti opsade raznih elemenata od huligana do članova određenih političkih stranaka i da je pozivao na nerede. Tako da, kako bih rekla, ja imam utisak da se on iskreno zahvalio zato što je verovao da je normalno da se neko ko nečim nije zadovoljan, ne mislim tu samo na LGBT, sa drekom onako digne na ulicu i da pokuša da napravi nered. Ranije vlasti su zabranjivala je Pride sa obrazloženjem da se time ugrožava bezbednost ljudi i imovine, a razlikovali su se u tome što je recimo Đilas bio mnogo više zabrinut za bezbednost imovine, a navodno je Dačić bio zabrinut za bezbednost ljudi. E sada, šta se tu novo desilo? Onaj Pride iz 2010. je bio održan eto sa obrazloženjem ajde i mi da pokažemo da smo Evropljani. Ono što se tu novo u retoričkom samo smislu, u verbalnom smislu dogodilo, ne u stvarnom smislu, jeste što se sada prvi put insistira na nekakvom, na pravnom poretku. Ja sam premijer, ja moram da poštujem ustave i zakone. Pritom, naravno, Vesna, on ne može da odoli, da ne progovori na lakat i da kaže ovako šta god ja o tome mislio i ja to ne odobravam i znam da većina ne odobrava i znam da ljudi rade protiv svojih uverenja, ali eto. Ne, ima još jedna sintagma koja mislim da je važna. Pre ustava uvijek je govorio zahvaljujem se građanima koji razumeju poziciju u kojoj se Srbija nalazi, direktno aludirajući zapravo naravno, na pritisak naravno, iz Evropske unije. Naravno, na međunarodnu unije. Poziciju. Dene, da li ti misliš da je se nešto dobro desilo 28. u Beogradu? To je teško pitanje, zato što negde jeste dobro što je ta parada održana, ali način na koji je održana sad budi niz sumnji. Svrha parade je dvostruka. S jedne strane, država povodom parade treba da demonstrira volju i kapacitet da štiti sve građane podjednako. Druga svrha je da oni ljudi koji nisu upoznati, kojima je nepoznat život jednog segmenta tog društva, da vide da to nije ništa strašno, da ih to ni na koji način ne ugrožava, da se na to navikavaju i da u najmanju ruku budu ravnodušni. Dakle, parada ima dvostruku svrhu i samo ako su obe te svrhe ispunjene, onda je ona uspela. Mi smo ovde videli da je država obezbedila te ljude i da su ti ljudi mogli da demonstriraju svoj identitet. Mada ja mislim da je to sporno, probat ću to da objasnim. Druga funkcija uopšte nije ispunjena. Dakle, ljudi su, ja mislim, svesno zastrašivani da ostanu kod kuće. Da oni zamišljaju u svojim kućama ko su ti ljudi koji, ja ne znam kako ti ljudi zamišljaju te ljude koji su hodali tog dana, kao neka čudovišta, kao neku opasnost po njihovu decu. Taj učinak parade naprosto izostao, izostao je organizovanim delovanjem vlasti. Ja bih samo ubacio ovde, uzim u obzir i okolnost, da je cijela stvar imala debelu televizijsku pokrivenost, da su ti ljudi sedeći kod kuće gledali na televiziji neke momke i cure koji izgledaju potpuno normalno, pitomo i veselo, i da će se pretpostavljam iz godine u godinu ta cijela stvar polako svoditi na neke realne razmere i prva parada ponosa koja će biti prava, bit će ona koju će obezbeđivati jedan policajac na motociklu ispred i 2-3 saobraćajca natrag. Eto. Tako je. E sad, neka bude i to što, znači jedan korak je svakako napravljen. Da, malo po malo. Tako je. E sad, da li je moglo da se uradi više sa ovom vrstom, sa ovim angažmanom koji je učinjen? Ja mislim da je moglo da se uradi više i da namerno nije urađeno više. I ta priča ima neka tri čine u stvari. Kako je uopšte objavljeno da će parade biti? Nije objavljeno. Da.
Dakle, mi smo čekali u subotu na nedelju noć. Ja sam prosto kreten. Ja sam celu noć čekao da čujem hoće li je biti ili neće biti. Čekao sam u ponoć, čekao sam u jedan, čekao sam u dva. I tek sam negde u pola dva zapravo video obaveštenje organizatora da će parade biti, jer nije stigla odluka koju smo čekali celo veče. Kada vi u dva ujutru objavite da će biti, to je poruka koja nije stigla ni do koga. Dakle, tako ja ću uraditi kao državni činovnik navodno ono što moram, tako iako ja to ne podržavam, pa ću onda ćutanjem tako odobriti paradu, tako što je. Nisam na vreme tako zabranio. To znači da neko ko je možda i bio zainteresovan, video je da odluka nije doneta, pošto je odluka bila o tome da li je bezbedno ili ne, građanima je poslata informacija da nije bezbedno. Ja razumem taj strah. Ja se na kraju krajeva bojim tih stvari. Dakle, meni bi bilo važno da mi je neko garantovao da je sve u redu. Ta je garancija izostala. Druga stvar koja se dogodila je sama parada. To je bilo 200 ljudi. Od tih 200 ljudi svi su bili aktivni aktivisti. Ne znam kako bih to drugačije nazvao. Ne aktivni građani, nego ljudi koji su svojim angažmanom u raznim organizacijama direktno, čak i egzistencijalno zainteresovani za ta pitanja. Oni su se pojavili... I gomila novinara. I novinari i njihovi gosti ovih ljudi koji su to organizovali. Dakle, to je bilo to. Mislim, parada nije za njih. Tih 200 ljudi štitilo je nekoliko hiljada ljudi. Okolo toga je bio brisani prostor. Meni to ličilo zapravo na kulisu za predstavu koja je, čiji je cilj bio da se ambasadorima i predsjedniku vlade i ne znam kome pošalje poruka kako smo mi nešto uradili. Mi smo, od nas se nešto tražili, mi smo to uradili i mi smo bili statisti u toj predstavi. Danas čujem na radio jednog finog starijeg gospodina koji kaže ovako, no, nemam ništa protiv kada, to je sve u radu, ja sam bio tamo. Međutim, kaže, kakva je to parada koju niko ne gleda, jer nikog nisu pustili da je gleda. Tako je. Tako je. Ja ne bi paradirao da me niko ne gleda. Tako je. E, to je to. Onda se čovjek pita čemu je to služilo. I zaista mislim da smo mi bili statisti u predstavi čija je poruka bila poslata izvan granica ove zemlje, a ne ljudima u zemlji, jer su ljudi u zemlji zamoljeni da se zatvore kod kuće i da ne gledaju te strašne stvari koje će se dogoditi u tih dva sata. Treći čin cele te priče je konferencija za štampu u tri popodne, gde zapravo predsednik vlade ceo događaj koji mora biti u funkciji prava ljudi koji su tu demonstrirali, paradirali, recimo to kako, okrenuo na račun države. I umjesto da kaže mi smo zaštitili nečija prava, mi smo priznali, on kaže mi smo pokazali da je država jača od svih. I odjedno to postaje promocija države, a ne ljudskih prava. Poruka je ja sam najjači. Ja mogu kad hoću sve. To je bila poruka. I pritom, ja ne bih rekao da se on nekom zahvaljivao, ja mi za sam sve vreme izvinjavao. On se građanima izvinjavao. Istovremeno i izvinjavao i zahvaljivao. Hvala, zapravo izvinite što smo morali. Ja mislim da je on to rekao. I sad, kakva je to poruka? Ti štitiš nečija prava, tretiraš neko kao ravnopravnog građanina, a onda se ujedno izvinjavaš što sve to radiš. To je dvostruka poruka i to je ono što on radi sve vreme. Najstrašnije je što zapravo iz toga proističe da postoji samo jedan čovek u ovoj zemlji koji možda zaštiti ne samo manjinska prava, nego bilo čija prava, a ostali mogu samo da slušaju. Tako je. I ja mislim da je on iskoristio celu ovu priču da pošalje tu poruku. Ja sam taj. Ja sam vam garant za sve. Ako ja hoću, sve može. Ako ja neću, ništa ne može. Pritom, naravno, on to izgovara i demonstrira nekakvu silu u trenutku praktično potpunog poraza. Jer je on poražen, on je bio primoran da to napravi. Ali on na jedan vešt način uspio da to predstavi kao svoj trijumf. Ne kao trijumf ljudi koji su organizovali paradu ponosa. Ne kao trijumf te populacije koja je uspjela konačno da državu primora da poštuje njena prava. Ne, ja sam najjači. Ovo je moja promocija. To je on uradio na toj konferenciji. I ono što su nekakve sporedne priče tog dana bile, a to je ova dva brata koja su pretučena i priča o 92-ci i o utisku nedelje, po meni to su sve priče koje su namerno poslate istog dana da bi se skrenula pažnja sa parade ponosa. Ja mislim da je parada ponosa, kada gledamo, kad bismo sad analizirali predsednika vlade, da je ona za njega bila velika sramota, što nam je on na razne načine saopštio na toj konferenciji. I onda je sve ostalo bio šum koji je trebalo i neki nanos koji je trebalo da zapravo sakrije tu sramotu. Ali mi, ono što ne bi trebalo da dozvolimo sami sebi sada ovde, jeste da budemo toliko fascinirani premijerom. Ono što je zapravo za mene
mene ipak važno jeste da je posle dugo vremena, znate, možete izaći na ulicu i ako ste istopolne osobe, poljubiti se bez obzira što oko vas stoji ne znam nija koliki kordon. Ja se sećam koliko je moja baba bila šokirana kad se momak i devojka ljube. Ja verujem da su mnoge babe, ja sam sad baba, šokirane kada to vidi, ali ako to vidite 100 puta, prestaćete da budete šokirani. I nekako mi se čini da to treba da uđe u prvi plan. Da nije ipak bilo borbe tih ljudi bez obzira na svemoć Vučićevu i tako, i da nije bilo objašnjavanja, ma ajde, mi jesmo manjina, ali to su naša prava. Da nije bilo te upornosti, toga ipak ne bi bilo, a mi opet sebi ovde dozvoljavamo da se mnogo više bavimo premijerom, da. Bavit ćemo se premijerom, bavit ćemo se huliganima, bavit ćemo se ovim, bavit ćemo se onim. Ajde, u stvari, mislim da treba reći tim ljudima, treba im uputiti neku čestitku na upornost. Eto, nije, to je nešto što je strašno važno. Nije sporno ovo što ste vi sad rekli. Ima samo jedno potpitanje tu na koje ja mislim da je odgovor poražavajući. Da li vi sad mislite da dva dečaka ili dva momke ili dva odrasla čoveka mogu da se poljube na terazijama bez zaštite kordona? Naravno da ne mislim. Naravno da ne mislim. Ali znate, ako se ta slika šalje 10 godina, makar samo na paradi ponosa, onda će jednog dana moći. Zašto imam više sumnje od vas? Evo, proći to da objasnim. Zamislimo, ja mislim da će taj dan doći uskoro, da stranka koja je sad na vlasti ode u opoziciju. Kako mislite da će izgledati sledeća parada ponosa? Ometa će je 1389, kao što sam rekla. Dakle, kakav je onda učinak, kakav je onda učinak ove parade koja je održana pod ovakvim uslovima? Ja sam rekla, vrlo je skroman taj učinak kad je odnos prema trećim licima, prema većini stanovništva je samo u polaganom navikavanju. Ja sam to kazala, ja ne preuveličavam sve to, ali ja pokušavam da objasnim da se nekakva usvajanje nekakvih vrednosti koje mi zovemo ljudska prava osvaja teškom borbom i u dugom vremenu. Ja mislim da je problem između sprege vlasti i ovih militantnih, agresivnih grupa. I meni kad neko kaže da je neko ovde zbog parade ponosa potrošio tolike novce na obezbeđenje, to je apsolutna laž. Nije ga potrošio zbog parade ponosa, nego je potrošio zbog nasilnika. Oni su krivi što se potrošio ovoliki novac. A ko te nasilnike organizuje, ko ih finansira, s kim su oni u dogovoru? Tako je. Dakle, država košta samo sebe. A onda mora da plati da bi zaštitila od tih koje takođe ona plaća. Dakle, meni je to razgovor države sa državom i država košta državu. To nema veze sa paradom ponosa. Nikakve. I ja, evo, samo da završim. Parada jeste važna, ali ona, baš zbog ovoga što ste vi rekli, ne sme da bude jedina. Jer parada ima edukativan smisao. Ta edukacija mora da traje svaki dan, iz godine u godinu, i onda imamo neko nadu. O tome nema nikakvog spora, apsolutno. Mislim, ono gde treba staviti težište jeste, recimo, diskriminacija tih ljudi u svakom mogućem smislu, od osnovne škole i svlačionice za fiskulturu do zapošljavanja. A moram da naglasim jedan ironičan moment. Ceca je malo prepomenula crkvu. Meni je jako zanimljivo da patrijarha Irineja niko nije diskretno upozorio na vreme, da će to biti dozvoljeno, da će se odigrati. Da. Nego su on jadnik izletao i ugruvao se bez ikakve veze i potrebe, napravioši se o sebe budalu, nažalost. To ukazuje možda na neki izmenjeni odnos između države i crkve u ovom trenutku. Pa znate šta, ako pravite od sebe budalu, a on je to uradio nezavisno da li je parada održana ili nije, mislim, onda pravite to za svoj račun i za svoju štetu. I šta onda ima neko da ga upozorava od države, pa on je čovjek punoletan već odavno, zašto vidi. Ima i druga stvar, samo koja je meni važna, to je ono što se ja bojim da se nama događa ne sad povodom ovih vlasti, povodom ove paradima, se događa od 2000-te na ovamo. Očito je da ne postoji neka unutrašnja volja i želja da se to društvo transformiše na jedan ozbiljan i korenit način, nego se to stalno radi pod nekim pritiskom spolja. Ja mislim da smo mi sad u nedelju videli kako izgleda ta promjena. To je predstava promjene, privid promjene. Mi smo pritisnuti da se menjamo, mi smo pritisnuti da pružimo dokaze da smo se promenili. Evo, pružit ćemo vam, odigrat ćemo predstavu za vas. Ali će ljudi sedeti kod kuće, ljudima ćemo reći mi znamo da se vi s ovim ne slažete, mi odobravamo što se vi s tim ne slažete i mi vam se izvinjavamo, ali morali smo da odigramo ovu predstavu jer smo u takvoj situaciji. E, to je tranzicija Srbije, to je transformacija Srbije. To postoji u svim segmentima, to nije vezano samo za prava manjina, to je uopšte vezano za ljudska prava, to je vezano za pravosuđe, to je jedan vrlo široki
fenomen, ali opet sa druge strane, znate, moglo bi se mnogo što govoriti o Evropi ili Evropskoj uniji onako kako izgleda danas i izraziti jako mnogo skepticizma. Ali ovo naše društvo je u mnogom pogledu toliko fragilno i nesposobno i kad je u pitanju politička elita i neznalačko, čak i da ostavimo zle namere po strani, da neka vrsta, tako da kažem, starateljstva pod znacima navoda, nekako nas, obične građane, može bolje da zaštiti od zlokobnih poteza vlasti nego što smo mi u stanju da se zaštitimo. Da nema te korektivne uloge EU, da nema sada otvaranja pregovora u glavi 23-24, pa ne da ne bismo pokrenuli ovo mrtvilo iz pravosuđa, nego ne bismo apsolutno ništa uradili pošto to vlastodržcima nikad nije odgovaralo, a građani tu vrstu promjene nisu u stanju bez vlasti da izvedu. Za mene je, osim parade ponosa, zapravo verovatno zbog profesije kojom se bavim, nekako najupečatljiviji utisak na političkoj sceni izazvala sada ova jedna prvi put čvrsta i dosta jasna pobuna advokata, zapravo njihova obustava rada, iz koje se vidi da jesu naravno u pitanju cehovski razlozi pre svega, ali i neki razlozi nepodnošljivi pravne nesigurnosti u ovoj zemlji. Šta se sada desilo i zbog čega ovoliki advokatski gnev? Ono što je, čini mi se, ipak izazvalo kao poslednji korak, ili tako, njihovu odluku da otvoreno stupe u štrajk, jeste zakon o javnom beležništvu. Taj zakon je predvideo jednu vrlo široku, isključivo ekskluzivnu nadležnost za beležnike. U jednom delu te nadležnosti nalazi se posao koji su do sada radili advokati. Tu mislim pre svega na ugovore o raspolaganju nepokretnostima. To nije samo kupoprodaja, to su razna založna prava koja su vrlo važna za poslovne ljude, pogotovo za male privrednike, pa i za građane koji očekuju nekakve kredite. Tu je sada stvar došla do toga da se sva ta raspolaganja sada zaključuju u nekoj svečanoj formi u vidu notarskog zapisa i sada je jedan svakodnevni posao relativno lako obaviv posao, postao prvo vrlo skup zato što je notarski zapis najskuplja od svih notarskih isprava, nepotreban zato što se radi o slobodnoj izjavi volje punoletnih lica koja pretpostavka je znaju na što se obavezuju i s obzirom na mali broj notara postalo je vrlo teško, odnosno odlaže se vreme, jel tako, zaključenje jednog takvog posla. S druge strane, ako se pojavi bilo kakav problem u sačinjavanju te isprave koji građani koji nisu vični pravu ne mogu sami da reše, svako će morati da angažuje svog advokata pa će platiti ne dva puta više nego što su do sada plaćali, nego 3, 5, 6 i tako dalje više puta. Sve se to prevaljuje na krajnje korisnike notarskih usluga, a to smo mi, jel tako, i to su pravna lica, uglavnom mala preduzeća. Odmah da kažem, mislim da je korisno uvesti notare, ne samo zbog države. Notari treba da vam obezbede komoditet, brzinu. Ako imaš para, ti ideš kod notara jer time kupuješ vreme. Ako ne, čekaš neko vreme da ta isti posao obavi sud. To je vrlo prosto. Uvesti, dakle, jednu tako skupu profesiju kao ekskluzivnu u ovom trenutku je ekonomski i finansijski veliko opterećenje za građani. Ne, ova država gleda stvari ovako, ja hoću da se oslobodim troškova koje mi ti poslovi uzimaju kada ih obavlja sud, dakle smanjeću broj sudija, smanjeću njihovo opterećenje, poslove će obavljati neko koga postavlja Ministarstvo pravde, koje je pod kontrolom, dakle, izvršne vlasti, a vi građani plaćate onoliko koliko njihova tarifa zahteva. I tome treba pridodati još i vansudske izvršitelje, koji su isključivo nadležni samo za slučaj izvršenja radi neplaćanja komunalnih usluga. A komunalne usluge su nešto što pogađa sve nas. Nisu vansudski izvršitelji, na primer, nadležni za prinudnu naplatu poreza koji duguju najbogatiji ljudi u ovom društvu, nego su nadležni za komunalne usluge. I naravno, troškovi vansudskog izvršenja i vansudskih izvršitelja su mnogo veći nego što su troškovi suda.
To ide na nekoliko puta. Ja zaista ne znam koliko je taj deo nadležnosti, nadležnosti vanparnične i izvršne, koliko je koštao državu. Ali ubeđena sam da će nas građane koštati najmanje 3 puta više nego što je do sada koštao državu. Mišo, najnovija vest je da je bivši šef kabineta Ivice Dačića zapravo sada već pod ozbiljnim optužbama, podignuta je optužnica za veoma teška krivična dela. On Miša Banana i onaj nesretnik Garić. Ono što se kao prvo vidi u toj celoj priči golim okom, to je da se činjenično stanje tog predmeta nije promenilo od trenutka kada se otkrivena veza Lazarević-Radulović-Gara. Činjenično stanje tog predmeta, to je već koliko, skoro 2 godine, je isto. E sad, to je u jednom trenutku se stalo na to, pa je Lazarevića pozvalo natrag iz Atine, gde je bio valjda diplomata nekakav, uzelo mu pasoš, ako sedi, čekaj, zatrebat ćeš nam u jednom trenutku, sad mi je zatrebao, ali imam utisak da je i dalje reč o toj istoj staroj taktici držanja, ok, opozicije u redu, ali koalicijonih partnera van ravnoteže. Malo, malo, ako se neko obezobrazi, mi zaljuljamo čamac, kapaz da ne ispadneš. To je mnogo opasnije od toga. Stvari, to je pritisak nedovršenih stvari, nedovršenih procesa. I upravo na sajtu Peščanika mnogo je bilo reči o tom okončanju postupka. Ako se nešto ne okonča što je započeto, nema nikakve pravne sigurnosti. Pa onda, pored pravne, nikakve druge. Kad su u pitanju političari, onda ni političke, pa onda ni egzistencijalne sigurnosti. I meni se čini da je ova vlast veoma vešta u tome. Ona izvuče jedno ime. Naprimjer, od kad mi nismo čuli prezime Kosmajac. Ja sam prvi put za Kosmajica zaista čula kad ga onako dramatično pomenuo premijer, kako niko sem njega ne može da izgovori to ime najvećeg trgovca narkoticima, i onda taj Kosmajac negde propadne u neki bermudski trougao između Srbije, Crne Gore i Bosne i nekako ga nema, ali ga niko više i ne pominje. Pa onda jedno vreme niste mogli da upalite radio i televizor da nema 24 sporne privatizacije. Sada od 24 sporne privatizacije niko više ne priča. Jednostavno, izgleda da se izvlače pojedine procedure iz velike torbe nedovršenih procedura koje postoje ovde, za koje naravno nije samo kriva ova vlast, nego ima tu krivice velikog broja ove ljudi, i onda se one izvlače bilo da bi se povećao sveti rejting, bilo zato da bi se neko ucenjivali, da bi mu se stavilo do znanja šta se sve tu može uraditi ako se hoće. To je moguće samo u nedemokratskoj državi, i zato je meni bilo zaista onako tragikomično da čujem našeg ministra pravde kako kaže da je Srbija delimično pravna država. Malkice sam u drugom stanju. Da, otprilike to je tako. Ne postoji kanal kroz koje se artikuliše kritika i kroz koje se artikuliše alternativa. Kod nas su sve alternative nasilne, zato što sistem nije otvorio prostor da se unutar sistema formira druga strana. Nije ništa strašno da se vlast kritikuje. Međutim, ti kad vidiš rasprave u parlamentu i kad vidiš predsjednika vlade kako reaguje na kritike, to je kritika je od nešto apsolutno nepoželjno, nešto što nije dobro. Oni na taj način zapravo svoje političke oponente guraju u nasilje. Guraju na to da primene nasilna sredstva da bi se vlast smenila. Dozvolite da vas kritikuju. Dozvolite u parlamentu opoziciji da iznosi drugačije stavove, jer je to način da izbegnemo nasilje na ulicama i nasilnu smenu vlasti. Vi u ovom trenutku vladate na silu, ne obrazlažete svoje odluke, lažete da ste nešto uradili, a niste. To nije dobro. Na to imate 2 odgovora. Jedan je institucionalni, kroz parlament i delovanje opozicije, drugi je nasilni. Ako nas gurate u nasilan odgovor, dakle, ja se grozim nasilje, ja sigurno ni u kakvom nasilju neću učestvovati. Ali ima ljudi koji su spremni da učestvuju u nasilju. I vi zapravo igrate za njih. Ja mislim da ni vama, ni nama to ne odgovara. To je jedna strana priče. Druga strana priče je ova koja se tiče delovanja predstavnika Evropske unije, drugih međunarodnih organizacija i ambasadora ovde. Oni očigledno imaju neku listu zahteva, neku listu zadataka koje ova vlast mora da ispuni. Dogod je ta neka računica, kalkulacija koje prave te strane države u odnosu na Srbiju za njih zadovoljavajuća,
oni će reći sve je u redu. I oni će lagati kao što laže i ovdašnja vlast. Tako da ja se bojim tog pritiska spolja zato što mislim da taj pritisak spolja nije iskren. I ne treba da bude iskren. Nije njihova stvar kako će staviti stvari ovdje. Oni imaju svoje interese i oni hoće da zadovolje svoj interes. Njihov interes je recimo da se reše pitanje Kosova kako god. Njihov interes je da izvan granica Srbije, odnosno na granicama Srbije vlada kakav takav mir. I njihov interes je možda da ovdje stvari se ne raspadnu baš do kraja. I ovaj kaže, evo ja vam to garantujem. I onda oni kažu, važi. Onda on kaže, ovdje je vladavina prava, evo mi imamo i gej paradu i ne znam ja šta. Oni kažu, imaš, super, svaka ti čast. I tako oni lažu jedni druge dok god su ti njihovi interesi zadovoljeni. Postoji ipak jedna razlika. U institucionalizovanim društvima ne može se nekažnjeno lagati sve vreme. I to smo imali prilike i da vidimo. Dok su prihvatili zajedničku laž da je reforma pravosuđa onako, sudstva pre svega onako kako je izvedena bila dobra, jel tako, guralo se sve vreme u tom pravcu. Trebalo je godinu dana, jel tako, da ta laž postane nepodnošljiva ne za nas ovde, nego za njih tamo, i onda su se stvari okrenule. Sve se ja slažem sa vama i eto, možda će u jednom trenutku da dođe i taj račun na naplatu spolja. Ali ja stvarno mislim da ti ljudi koji ovdje postavljaju nekakve zahteve koji se delimično ili nikako ili potpuno ispunjavaju, da mi nemamo šta njima da zamerimo. Zašto bi oni sad tražili da mi ovdje imamo odgovornu vlast? Zašto bi oni tražili da ovdje postoje demokratske procedure? Mi moramo da budemo ti koji ćemo pritiskati vlast da se ponaša pristojno. Zvuči nelogično, ali zapravo je sasvim razumno i vrlo korisno za vlast da nam u tome izađe u susret. Dakle, da ne zatvara medije, da ne kažnjava novinare, da otvara prostor za kritiku, jer je to dobro i za njih i za nas. Inače, ja mislim da nas ova vlast, uz ovu podršku koju dobija spolja, gura zaista na kraju u nekakvo nasilno razrešenje krize u kojoj se Srbija definitivno nalazi. Ja mislim da to nasilje nikom ne ide na korist, a mislim da će iz tog nasilja najveću korist izvući, dakle, oni koji su na nasilje spremni i koji se nasilja ne gade. Ja ne znam da li mi treba... Druga alternativa je Orbanova Mađarska. Ili Orbanova Mađarska, da. Pogledajte Hrvatsko na što liči, pogledajte Mađarsko na što liči. Obe su u Evropskoj uniji. Ko ih je pozvao na odgovornost i ko je pozvao ljude koji vode Evropsku uniju na odgovornost zbog onoga što se događa u Mađarskoj i što se događa u Hrvatskoj? Niko, ali ne zaboravite da su oni postali gori od kad su ušli u Evropsku uniju, dotle su bili relativno... To je moja poenta. Dakle, nemojte... Dakle, jasna poruka ljudima ovdje je nemojte da računate na Evropsku uniju. Nemojte da računate na spoljni pritisak da će ovdje stvari da se poboljšaju. Tog pritiska nema. Dokaz je Hrvatska i dokaz je Mađarska. Orban je postao podnošljiv za Evropsku uniju u stanju u kome se ona nalazi. Ne treba da zaboravimo da je pre nekoliko godina Haider, jel tako, bio nepodnošljiv za Evropsku uniju u kakvom je ona stanju bila. Ona neće biti i nikad nije bila u istom stanju i to je jedna od njenih čari i privlačnosti. Je sad da li će stvari otići na bolje ili će otići totalnu tandariju. Imamo jednu zakonitost koja je večna. U trenucima krize, kažu ljudi koji se bave političkom ekonomijom, kapital po prirodni stvari ide u desno. I svaka čvrsta ruka i svaka homogenizacija odgovara kapitalu. Razvi dalje tezu. Hoću da kažem da je zato Viktor Orban ovoga trenutka ekonomske krize u Uniji i u Mađarskoj i svuda ne samo podnošljiv, nego i poželjen. Pa će dobiti Karamarka u Hrvata, koliko ja vidim. A ovdje kod nas, mislim, imaju tog Vučića takvo kakav je, ali on će u jednom trenutku imati da se suoči sa nekakvim dilemama na tu temu, pa ne mogu da isključim ono neki ovaj Vesnin Orbanovski scenarij. Mislim, svaki nasilnički rasplet ako ima za njega izgleda je za mene čisti užas, bez obzira koga izvede. A nasilje je ovdje ipak jedna permanentna, tako da kažem, kategorija, bilo prema spolja, bilo ovdje unutra, već suviše dugo. E sad je pitanje, naravno, da li je ovakva vlast kakvu imamo danas prepreka nasilju ili je pak podstiče. Ja mislim da će ovo da truli ovako kako jeste. Nisu dovoljno jaki da bi izvukli stvar političkim nasiljem prema nekom pretpostavljenom protivniku, jer taj pretpostavljeni protivnik nije za bacanje. Izbrukali su se do sada na mnogo načina, tako da svaki dramatičan potez će pobuditi sumnju.
I u tome je možda zasluga Vučićevog javnog ponašanja. Stalno daje razne pogrešne izjave i sve ga više gledaju kao ja opet ti. Ne znam, mi smo za vreme dva mandata Tadićeva imali nešto što bih ja nazvala fancy truljanjem. Ono što je učinio Vučić jeste, što je kod jednog dobrog sloja stanovnika, velikog sloja stanovnika, podigao neke nade da neće biti fenseraja, ali da neće biti ni truljenja. Dokle to truljenje može da ide? Mislim, 1000 milja do bankrota, mnogo lepo zvuči, ali ako letite u nadzvučnom avionu, 1000 milja je za tren oka. Ja stalno to govorim, otvorite prostor da se čuju različita mišljenja. Otvorite prostor, nemojte da gušite opoziciju, nemojte da vređate ljude koji vas kritikuju, nemojte da gasite medije, nemojte da nudite samo zabavu i svoju viziju sveta. Dakle, situacija je loša i što je lošija, tenzije su sve jače. Ne moraju da budu sve jače. Meni se čini da je situacija jednostavna. Otvorite prostor, pustite ljude da govore i... Pa neće. Meni se čini da uopšte neće. Nije jednostavna, zato što zavisi od apsolutne volje jednog čoveka. Pa o tome govorimo sve vreme. Dokle smo došli. Pa da, prema tome možemo mi da apelujemo na njega, isto onako kao što on bezuspešno apeluje na nas, da promenimo svest. Mislim, on jednostavno, očigledno nije spreman za to. Njegova politička volja uopšte ne ide u tom pravcu. Ostaje prema tome da se izborimo. Nekih velikih šansi da se izborimo nemamo, ali ono što ne treba da radimo, to je da ćutimo. Dobro, nećemo ćutati. Nećemo. Nećemo.